To što škola pruži i što studije pruže, to je ništa. Iz ličnog iskustva mogu da vam kažem da sam se više samo obrazovao nego što sam se obrazovao. Obrazovanje mi je bilo teško, mučno, od njega sam bežao, i u osnovnoj školi, i u srednjoj školi. Već na fakultetu sam shvatio da ništa ne znam, pa sam fakultet prihvatio kao mogućnost da se obrazujem, ali sam po završetku fakulteta, iako sam bio jedan od najboljih studenata, možda generacije, po ocenama i po nekim nagradama koje sam dobijao kao putovanje po Evropi i tako dalje, shvatio da u stvari ništa ne znam. I sve posle fakulteta što sam saznao i naučio, sam se u stvari samo obrazovao.